I onda je to bila priča, ali brate, to je Milan umešao. To je to. A ja ti kažem, meni je žao što ja teo nju stvarno da uzdignem ovog puta. I da ne bude Jackson bio sa Minom, nebitnom ribom. Slušaj, Jackson bio s Minom nebitnom nekom klinkom koji ima 10% od glasača, nemam pojma ni ja. Teo sam da budem s klinkom, ma ne, metaforički te pričam, da. S nebitnom klinkom, ja sam ozbiljan. Anđela ima, mislim, ti znam, ne znaš što, Anđela ima 300.000. Kako to veze ima? 300.000 pratila. Družine, sad ne ulaziš nekim u vezu u kojima pratila se. Kakav veza, kakav reality sam. Ako ću gledam reality, on ću, ovi gledaju interes, plasam da mi riba bude popularna. Dobro. Mislim, šta je problem? Znači, Jelena Krunić ima 180.000. Ja sam Jelenu Krunić spustio